Dvajera. Svi mi stavili donešen gol. Ha, to nikad nije napisao, ja sam izmislio iz glave. Ljudi, ste da stavili donešen gol. Svi mi daje Mitro. Ne znam, stvarno, nisam se čuo sa Mitrom. Nisam se vidio sa Mitrom dve godine. Ne, nije baš dve godine. Posljednji put sam se vidio sa Mitrom, pa možda 2020. I 21. Ne znam, stvarno, ne čujem se, ne družimo se više kao pre i jebi ga, ono. A sad će neka napisati, a Simi, ti nisakim nisi dobar. Pa, brate, ljudi se menjaju, ljudi su furaju, ljudi nestanu iz života, ne znam, nema ih. Promene se, brate. A možda je do tebe? Nije, brate. Stavi anketu za donešen